Stefanos Tsitsipas i Aleksandar Zverev sa svojim današnjim rivalima do ovog ponedeljka imali su skor 0-5. Međutim, danas su uspeli da naprave velike preokrete. U prvom meču dana Tsitsipas je savladao Danila Medvedeva sa 2-0 po setovima 7-6, u tajbrejku 7-5 i 6-4. Nije se suočio ni sa jednom break loptom grčki teniser, sve vreme je kontrolisao zbivanja na terenu, rano napadao forhendom, odlično servirao i izlazio na mrežu. Tako da je zabeležio, kao što je i sam rekao posle meča, jednu od najvećih pobeda u karijeri. A pre nekoliko minuta, baš ovde na koji metar iza mene, završio se duel Zvereva i Rafaela Nadala. Zverev je odigrao, pa možemo slobodno reći, najbolji meč ove sezone. Servirao je onako kako nije servirao godinu dana, baš od prošle sezone ovde u Londonu, kada je osvojio titulu. Takođe, forhend ga je izvanredno služio, bio je jako agresivan i Nadal, koji, moramo priznati, nije ličio na sebe, nije imao nikakvo rešenje. Na kraju je bilo 6-2 i 6-4, a Zverev, baš kao i Tsitsipas, nije se suočio niti sa jednom break loptom. To je bilo to što se tiče ponedeljka. U utorak, naravno, nastavljamo drugo kolo u grupi Bjerm Borg. Od 15 časova igraju Federer i Berrettini. Jedini dosadašnji meč odigrali su na Wimbledonu, tada je Italijan uzeo samo 5 gemova. A od 21 sat, ono što nas najviše zanima, naravno, jeste okršaj Novaka Đokovića i Dominika Tima. Do sada su igrali 9 puta, Novak je slavio 6 puta, a sada će imati veliku želju da se revanšira Austrijancu za bolan poraz u polufinalu Roland Garrosa. Naravno, ne propustite ni intervju koji smo radili sa Novakovim trenerom Goranom Ivaniševićem, kao i sve ostale zbivanje iz Londona koje možete naći na našem sajtu i YouTube kanalu. Iz Londona, Saša Ozmir.